Ljubav, strast i prevara. A odakle si ti možda? Samo reci šta želiš. Vi ste opterećeni seksom. Jesi ti mene ikad prevarila? Moj muž. Teška drama. Odlično, pukoj vodenjak, bravo, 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 majko. Vrhunska akcija. Donesi ovu pljačku! Pari život! Medicinski triler. Išao sam na onaj skender. Rezonovali su me s magnetom. Ti si asistent ginekologa. Ja sam trudan. Imate situ. Molim vas, smirite se. Obrazovanje, umetnost, kultura. Pa sam bio najbolji iz matematike. A upravo sam završio pravni fakultet. Ovo je neka naiva, jel? Ne bre, to je Ram. Buenos dias. Buenos Aires, bre. I naučna fantastika. Tajna kobasica mortadela salama. Ima neko na Facebooku. Prava doza smeha. Akademci, nedeljom u 14 na Pinku.